Wow, wow, baka, baga, baga brase, u ovom stanu jedini je smor, što me mrači od godzno direktor. Likuje mnogo svara, ali jebi ga bato, ja sam pumpara. Idem ja sada do galerije, ima da se tamo malo šta pije, ima da kupim ja neko odelo, posle idem rade, si mi ura opelo, šaj se, respect, pozadna si mi ku. Znaš da se završavam, brate, na šimiku. Treba ti šema, samo javi. Dođi vamo da ti se šije poravi. Ide malo Nike Under Armour. Posle toga ja spavao ti sa mamom. Kupio sam majcu, kupio sam gilje. Ej,